A to, mama, pa tako šta trebamo, to. Ne treba meni ženu, imam ja sve svoje, ja sam sve. Obskrbio je ovo. Kakav je to film, šta je to, ha? Ja, film se zove Gladiator, komšar mi posudio bio, kaže da je dobar, pa rekao je. Da, Petko, dobar je to film, da. Ma ljudima nije mi važno koji je film, važno da smo mi ko familija skupa na okupu, to je najvažnije. Je, trebali bi mi češće ovako, bez onog dosadnog komša. Komšo jeboga ti, pa šta si ti ovdje? Koliko sam često kod vas kod kuće, počeo sam se osjećati kao vaš sin. Da se osjećaš ružno, poniženo i bez volje za života ko ovaj moj ovdje, a? Sad si mu rekla, Ma mrš! Dobro ljudi, ajde tišina, počinje film, šuti. A ljudi moji, evo stvarno mi je drago da smo svi skupa ovako, baš mi je zakon. Petko! Šut, komšija, kreće film. Ali Petko! Jebem ti maslača, komšija, kreće film, šut više. Koliko se sjećam, mislim da ovako ne počinje film. Pa nema seksa u Gladiatoru. Fuck. Sad ću morat gledat seks scenu sa svojim starcima. Fuck, kako mi je neugodno. Brzo, moram reći nešto da ne bude ovako. Da razbijem napetost. Daj. I kad ste se vas dvoje ovak zadnji put kresnili, jel? Ne, ovo mi nije trebalo, ovo je najgore što sam mogao reći. Brzo nešto moram drugo da kažem, brzo. Bome je dobro roka, a? Koji se klinac događa sa Dumijem, čudan je postao. Šta si to rekao, kretenu jedan? Joj, mislim da bi trebao nešto reći blaže. Joj. Volim vas, ljudi. Ja, i mi tebe, sine, šuti. Pa ja, i mi tebe, sine, volimo, Oj, majko mila, pa zašto ga ja ovako trljam? Oj, nije na stranu ovo. Gotovo kad je ovakav film na televizor. Oj, šta da napravim? Ušta! O, Bože moj, pa ovo postaje grozno, Moram ja nešto da kažem ko glava kuće da razbijem ovu napetost, Bome, ovaj ima veliku šumu, što misli da je ovaj Tarzan neki, Dobra, Petko, dobra. Ja sam mislio da sam ja nastran, ali ovi Dumijevi idu preko svake granice. Baš je grozno što ovi ne koriste kondome. Šta će ovaj sinčina moj pomislit? Moram mu nekako reći da prakticira siguran seks, Koristiš ti, sine, gumu, a? Kakav je ovo film, ba? Neću gledati, dosadno. Jel, komšo, kad se oni počeli tući ubijat? Pa kako misliš to, Petko, a? Ti si mi valjda ovaj film, valjda si ga gledao, bo. Pa gledao ga jesam, ali nema ubijanja. Pa nije ovo Gladiator, bo. Pa nije. Ovo što gledamo je Gladijator, a ne Gladiator. Film za odrasle. O sunce ti jebem, komšija, pa... Jes normalan, razjeba mi opite, sad se čudnije dok što zbili, jebote. Sad neš možda pričat s njim. Ja sam ti lijepo htio upozorit, ali ti nisi htio slušat. Ma ko nije slušao, ajde mrš van iz moje kuće. Ajde. Eto, sad nema nikoga. Petko može na mir da gleda ovaj film.